poštovanje. Poštovanje. Novine, novine dan, radio, da je plus, sve, sve ukupno se zajedno. Sve se zajedno. A zahtjevna uloga, koji segment vam je bio najteži? Malo pre sam vašoj koleginici rekao, ne postoji jedan segment i ja nekako, kao što ne želim da izdvojim ni jednu Tominu pesmu, tako ne želim da nekako izdvojim jednu scenu ili jedan segment svega ovoga. Nekako mogu da pričam o tome da cijelo ovo putovanje zvano tome je bilo poprilično kompleksno. I kada bi izdvojio jednu stvar, ne bi bio fair. Jer nekako, ja sam uživao u kompleksnosti svega ovoga i to ne znači da je to bilo lagano, ali je bilo izazovno, bilo je iskreno, bilo je lepo putovati ovo putovanje zvano tome. Ali ste očekivali ovoliki odjek i publike i struke reakcije generalno na vas? Pa nisam, iskren da budem, vi ne možete unapred da znate kako će neko reagovati na film, vi možete samo do vas da radite najiskrenije što znate. Sve drugo su stvari na koje vi ne možete da utičete, a ovo što se sad događa, baš i što je to tako, sad kada se ovo ovako događa, možete budete a minimum troduplo zadovoljni i srećni. Da li su se pjesme Tome Zlatkovića nalazila na vašoj playlisti? Apsolutno, apsolutno. A pored tome na čemu sada radite, pozorište, serije? Da. Pozorište se lagano vraća, snimam treću sezonu serije Državni službenik i uskoro bi trebalo da krene Besa, druga sezona, s emitovanjem. A kada se radi? Službenika? Pa, verovatno sledeće godine, mi ga još uvek sad snimamo. Ja sam te pitan, koja je razlika iz vašeg ugla kad ovako gledate film kao čovjek koji gleda bilo koji film drugi, ili ovdje gledate sebe, da li se tu pominješ u emociju? Drugačije je biti u tome i gledati to sa strane. A čudno je gledati sebe i nekako, pride nije to dovoljno vreme prošlo da bi ja mogao da imam neku distancu koju bi ja mogao da se pustim, da gledam film kao da igra neko drugi. Mislim, ja i dalje, kad pogledam neke scene, ja osjećam miris, jako se živo sećam svih tih scena i dalje i nekako zanimljivo je kad to tako gledate, malo gledate sebe, malo me ponese film, malo se zaboravim da sam to ja, ali... Ja ću ovaj film, verovatno, kroz neko vreme moći na miru da pogledam. Jeste bili u nedoumici možda na samom startu, da li prihvatiti ovu ulogu i da li to nešto što ja mogu da iznesem? A onog trenutka kad sam rešio se pojavim na castingu, znači da više nisam imao nedoumicu da ukoliko budem dobio ulogu da ću to prihvatiti. E sad, to je hrabra odluka uopšte Draganova da mene pozove, zato što ja nisam na prvu ulog, čovek za koji bi na prvu pomislio da bi trebalo da igra tom kulcu. Ali to više govori o njegove hrabrosti i shvatanju i sigurnosti da znaš šta bi sa filmom i kako i zašto baš ja. Ima još jedna stvar, postoje mnogo tih lijepih, pozitivnih stvari, neke negativne kritike su recimo da zašto baš toliko romantizovanje čitalo. Čega? Pa Tominog lika i dijela tog bojanskog života. Kada? Sad, možda je to jedan background koji nije poruka filma. Ne, ali gde se romantizuje? To nekle pogrešno. A ne znam, evo, recite mi vi gde se romantizuje. Sami taj života, bojanski, naša prostora i svega toga. Da li je to nešto, da li je to glavna poruka ili je čitav taj splet emocije i svega toga zajedničkog i koja je bila... Ja mislim da... Poruka u prvom planu. Ja mislim da mi baš imamo jasan odnos prema bojemštini, da ona nije baš nešto što je toliko fenomenalna stvar. Da je ona odabir u trenutku kada ne znaš kako na drugi način da se nosiš sa životom i da bojemština, mi možemo sa strane da je romantizujemo, ali suštinski bojemština je jako skup sport koji te košta i to ima u filmu i to je vrlo jasno u filmu. Tako da, taj narativ da mi romantizujemo bojemštinu je onako poprilično naivan. A suštinski vrlo netačan. Vi ne možete snimiti film o kafani bez da taj čovek, junak, da se Toma gadio kafane, mi bi onda snimali film o Tomi, ali i taj segment sa kafanom gde se on gadi kafane. To što on je rado bežao u kafanu i tamo se osjećao sigurno, to nije romantizacija, zato što imate čitav spektar njegovog života iza toga. Tako da pustite te priče. Mislim, okej, nemam ništa protiv, samo mi je to smešno. Možemo da pričamo milion drugih stvari u vezi filma, ali romantizacija bojevštine je baš nekako... To kažu, to pišu. Pa dobro, ljudi, čisto sam super, neka pišu.
moraš misliti nešto. Dobro, evo još jedno pitanje za kraj, kakvi su neki planovi dalje, da li radite nekom projektu novom, ima li nešto? Evo upravo to, završavam snimanje, to jest privodimo lagano kraju snimanja treće sezone serije Državni službenik, završio sam bez drugu sezonu i malo se vraćam pozorištu. Hvala vam, hvala puno. Prijatno.